Ćao! Nije mi bilo neko vreme, to je zato što sam se malo oženio. Da li vi, Igore, svojom slobodnom voljom stupate u brak sa ovdje prisutnom Draganom Bačom? Za danas sam rešio da trošim pare. To je sve što ću raditi danas, ceo dan. Kupio sam novi mikrofon. Sve je u redu sa starim, ali mnogo je veliki i onda sam rešio da se počastim manjim. Stanica broj 2, memorija. Imam malo vremena, pa da otvorimo ovaj mikrofon. Fuck it. Baš je mali. It's tiny. Mikrofoni su zapravo ovoliki. Kao palet. Linja se, ova mrtva mačka. Ne, zapravo se zove mrtva mačka. Pretpostavljam da ovo ide ovako uopšte. Mislim... Nemam pojma. Kablić. Baš mi je mali. I test 1, 2. Mislim, kao što rekao, njemu ništa ne fali, samo je ogroman u odnosu na ovaj malini. Sviđa mi se što ne moram da pazim da li sam uključio mikrofon uopšte. Samo pritisneš i on snima. Dobro, ja sam stigao u Novi Sad ranije na sastanak, međutim, moj sastanik je kasnio prilično i sada ja kasnim. Trebalo je već sada otprilike da stignem na slavu, ali ne, evo me na putu iz Novog Sada. Napolju je Mordor, kao da će da padaju neka govna upravo, a ja treba do 8:30 da stignem u Mladenovac u cvećaru gde me čeka cveće koje je naručeno za slavu. Po navigaciji to se neće desiti, ali evo pravog trenutka da istestiramo da li zaista mere srednju brzinu na autoputu. Pazi ovo, ovamo Mordor, ovamo nije Mordor, ovamo Mordor. Uspeo sam. U stvari razlog zašto sam danas imao sastanak je zato što sam rešio da ponovim svoju produkciju. GH5. I GH5. A ovo je poklon koji nosimo kumu za slavu. Nadam se da će da mu se svidi. Evo da vidimo šta ima ovdje. Papiri, puno papira. I neki CD disk. Aha, okej. Slava. Tamo. Nisam bio da.
Ko je to? Je to Igor? Ja, Zdravo! To je Igor, a? Gde si? Ti si bio kod njega na slavi. Na slavi, gde si kume? kume? Sestra, slava. Hvala, brate, dobrodošli. Znaš šta, kažu kume treba prvi da dođe. Jeste, tako je, brate. kako se baš zove? A, brate, šta, bit ću Na vlog. zdravo. Kako je ono? Ćao! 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 Tu je malo suhića. Niko žulit ćemo. Lepo žulit, lepo. Lepo. Dobro smo da se... Poj seko. Poj seko. Dobro. Raća. Rač. Seku dobro. A vidi ja mali. Zrk mali. Ja, mali imaš seku u strimu. Ali zaliješ ga vodom i oživi kao, znaš. Opa. Jel nije nešto lomljivo, a? Ne. Brate, ja znam ovaj simbol. Jel da? Ovo je sektor, a? Ne znam. Možda je kutija sam vam sad. To je taj znak, brate, imam taj sat. Opa, razumem, slaže se sa novčanikom, sa kajšem i sa ovom kravatom. Ajde imaš jednom pošten sad. Pa vi niste normalni. Može meni stari da daš, ljubi. 2 hours later. Ok, vratio sam se sa slave i sada... Vratio sam se sa slave i sada idem do drugara da provjerimo grafičku kartu koja je prestala da radi, da vidimo da radi kod njega. Malo posjedimo i onda kući pakovanje za put. Idemo na medeni mesec. Yeah, baby! Nego što je najgore, šta sam ja da kupim za slavu?